ode tako, on ljuti ništa. Da, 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 da. Ali, evo ja kažem, meni sam žao kad ti odlaziš tom razlogu, da mogu joj da... I voda ću pogledati. Učer je malo po toga, nešto nešto bilo, ne znam, ali gledaj ovo. Nema se plaća, čista je, nije, jer on počeo je sad ovdje, ne znam,